Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Dobro jutro svima. Nadam se da ste se naspavali. Ja imam utisak kao da sam spavao 3 dana, a ne kvalitetnih 8 sati. Idem do kupatila da se sredim, pa vajte našto mi liči kosa. Idem da se sredim i čujemo se kroz par sekundi. Moram da vam pokažem šta sam radio sa jelkom. Ovo je nešto novo, ove ovdje tufnice. To treba da predstavlja kao snijeg. Uopšte nisam planirao ovo ovako da stavim, pišite mi da li vam se ovo sviđa. To je inače dole ona podloga što sam pokazivao, što sam znao da će moje mačke da pojedu. Sad sam stavio ispod ćebe i naravno da su pojela sve ovo, raskomadale su sitne komadiće, pa sam te komadiće iskoristio da stavim da bude kao veštački snijeg. Eto, ne znam, pišite mi da li vam se sviđa, meni izgleda okej. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. Danas ćemo da čistimo i kristale. Ovo su neki koje ja imam. Mislim da sam to pokazivao i na Instagramu. Sinoć sam neke oprao, zato su sada na peškiru. Pogledajte kako je Gorski dobio svoj sjaj. Nisam ih dugo čistio. Uglavnom čistim sa dimom. Neke sa vodom, neke sa dimom i koristim dim Bele žalfi ili Palo Santo drvce, da nekad uzmem i tamjan, tako da vidjet ćemo. I eto, to je to, ovo su mi zaštitnici moji. Jedina mana ove kuhinje što je malo tamna, ali sad šta da radim. Sok od spezbe mora obavezno, u jutarnjim satima. Inače, ja imam gumene čarape i papuče, jako je hladno. Ja jako volim vunene čarape i jedva čekam hladno vrijeme da mogu da ih iskoristim. Uzet ćemo ježića. Dobro. Danas imam toliko obaveza na svojoj listi da se nadam iskreno da ću uspjeti sve to da vam usnimim i da ću na kraju krajeva to sve da pozavršavam. Ne znam kojim ću redosledom ići, ali evo ovako. Dakle, trebalo bi da očistim kristale, sinoć sam krenuo, nisam stigao, danas hoću da završim.
U 4 sata edukacija na temu kako iskoristiti start paket za božićne praznike, za DIY poklone, jer sa startnim paketom možete svašta nešto da uradite. Zatim želim da odem do prodavnice, odnosno pre svega prodavnice zdrave hrane, hoću da pokupim neke namirnice, urme i sve ostalo što mi je potrebno, zato što hoću da napravim one moje predivne čoko oranž kuglice, koje svi dobro znate kako se prave jer sam milion puta pravio. Koji je povod? Povod je, ne znam kad će izaći ovaj video, ali 10. decembra, odnosno sutra u nedelju, organizujemo Young Living božićni market. Krenulo je sve od jedne ideje jedne osobe da to uradi sve lokalno i na kraju se za 24 sata organizovalo na 20 gradova i 5 država. Jedna od, naravno, država i gradova je Srbija, odnosno Novi Sad, tako da ja ću biti tu i sa svojim koleginicama i želim eto da napravim i za sve vas koji dođete i za nas te čokoladne kuglice da možemo da se zasladimo i da nam bude onako baš lep ugođaj. I na kraju dana želim da napravim, jer ih nemam više, ponestalo mi je, zapravo sam shvatio da to nikad nisam ni snimao, želim da napravim svoje bed bombe i želim da vam u stvari pokažem kako ih ja pravim. Prirodne bed bombe sa eteričnim uljima i hoću da napravim spa veče za sebe večeras da se opustim na kraju dana, tako da eto, imaćete mnogo što što da gledate, samo naravno da ću ja uspeti mnogo što što i da usnimim. Tako da eto, idem da popijem sok od spelte pa se vidimo kasnije i krećemo sa svim mojim obavezama, odnosno stvarima koje treba da se odrade. Šta se dešava sa današnjim vremenom i sa svetlom. Poslednji put sam se javio pre pola sata, bilo je svetlo i pogledajte sad, bukvalno jedva da se vidim. Ali dobro, nema veze, videli ste u prethodnom kadru da sam očistio kristale, očistio sam prostor i sad hoću da finaliziram svoju edukaciju koja kreće uskoro. Trebaće mi nekih možda 10 minuta i nakon toga vas vodim napolje da odemo do prodavnice i kupimo ono što sam rekao da mi treba od namirnica. Ja inače gledam sve vreme kroz prozor i očekujem da će pasti u nekom trenutku sneg. Inače, kad već ovo spomenuh, pre neki dan je prvi put u ove godine pao sneg. Nisam tad snimao vlogmas, odnosno video vlog, zato što sam radio, ali imam kadar i ići će u ovom videu, eto čisto da obeležim. Povešću vas sa sobom i hoću da izađem baš pre nego što padne mrak da vam pokažem ovu maglu. Ljudi, toliko je magično da ja svakog trenutka stvarno mislim da će pasti snega, ali izgleda snega nigde na vidiku. Šta da radim? Eto, odoh sada da pripremim ovo pa se čujemo kasnije. A današnja difuzer kombinacija je Stress Away i Tivs. Obožavam sva ova ulja, Stress Away će me zauvek podsjećati na Hogwarts. Doslovno, kada pomirišete Stress Away, odete u Hogwarts. A Teams ne prevaziđe nikad je u pitanju podrška imunitetu. Mislim, sva ova ulja su generalno za imunitet, kao podrška imunitetu, ali isto tako i za naše emocije. Tako da, evo, zapravo nikad nisam pokazao evo, kolekciju, možete da vidite. Trenutno mi je Believe na mesto broj 1, obožavam ga. Ali generalno ovako poređao sam sva ulja po boji. Ja ne znam da li sam ja normalna osoba i da li neko još ovo radi, ali prosto želim da to izgleda sve ovako nekako da ima nekog smisla. Let us gather round
for it's Christmas time. A merry sound and the stars align. Let us all rejoice when it's Christmas time and our hope again made new. In the crowded streets calling Christmas time, the ones we meet wear the warmest smile. And from far away we hear bells that chime, stating Santa won't be late. And deep in our hearts we will carry a song. Pogledajte vi nju. Uživaš ti u životu, a? Došla tu, legla. Nemaš ti pojma kako je drugim mačkama napolju. Pojma ne imaš. Ja iskreno mislim da moje mačke žive najsavršeniji život. Iskreno. Imaju sve, imaju hranu, najbolju hranu koju mogu da im obezbedim. Imaju piće, najbolju vodu koju mogu da im obezbedim. Ne plaćaju račune, ne plaćaju ništa, bukvalno. I mogu da spavaju koliko god žele. Nisu uvučene u ovaj sistem. Sad sam baš zabao, ali baš žive najbolji život mači. I ja sam jako srećan zbog toga, iskreno. E pa dobro, ništa, odoh ja polako, snimit ću vam kako je napolju. Još uvek je dan, ali će vrlo brzo da padne mrak. Tako da moram da se ubundam, zato što je hladno. Meni je već sada hladno rukama. Tako da se vidimo. Odoh po torbu. Moram se baciti smeće. Ja ne znam da li vi možete vidjeti iza mene ovu maglu, sad ću vam pokazati ispred mene. Uveče. E pa, ostalo još dodam do ideje. Zato što sam mislio da ću u zdravoj hrani naći neke korpice. Ali ako ne nađem ni ideje, uzet ću neku salvetu, to barem imaju nešto. Tako da bude božićno. Mislim, vidjet ćete šta uopšte planiram. Idem sada da stavim ruke u džep, baš je hladno. Mašo, hladno je. Nemaš pojma koliko je hladno. Vama je toplo, to baš vas briga, a? Baš vas briga. Uzeo sam korpice za ove kuglice što ću praviti. To ćemo praviti odmah sad kad vam budem pokazao. Išao sam u zdravu hranu, to ste vidjeli. Kupio sam boje za kolače. Nisam uspeo da nađem one u gelu, pa sam uzeo ove kao praškaste. Onda sam uzeo sodu bikarbonu. Onda sam uzeo limuntus. To mi je za bed bombe koju ću praviti, to nije za kolač. Zatim za bed bombe gustin. Kokosovo brašno za kuglice. Možda budem pravio, možda ne. Himalajska so. Sirovi kakao prah, sam uzeo ja sam sirovi kakao prah. Zatim dva pakovanja urmi za kolačiće. Zatim 300 g indijskih oraha. I 400 g sirovog suncokreta. Da pravim ove moje namaze koje imam. I u principu to bi vam bilo to što sam kupio. Idem sada da spremam kuglice. Biće choco orange kuglice. I moram da potražim jednu
kuticu koju sam kupio prošle godine u Lidlu. Da li je Lidlu bilo? Negde bilo, ali jako onako lepa, božićna. I mislio sam tu da stavim ove kuglice. I možda da iskoristim ove korpice, vidjet ću. Ima ih, piše 75 komada. Ne vredi ljudi, morao sam da uključim ovaj ring light. Šta da radim? Indijski orasi. Urme. Zatim nekoliko kašičica kakao praha, ja ću staviti dve kafne kašičice. I eterično ulje pomoranđe. Želite da koristite, ja naravno koristim Young Living ovo eterično ulje iz Vitality linije. I to je to, sve što je potrebno sljedeće jeste da uključimo, ring light. I da uključimo ovaj blender. Da bi mogli da pravimo kuglice. Ja sam očistio ruke i oprao, tako da evo, to treba da izgleda ovako. I sad samo treba da oblikujemo kuglicu. Ja ću da probam da vidim kako je. Svaki put pogodim. Odlično. Epe društvo, evo, ovoliko dobijete kuglica od 300 grama sirovih indijskih oraha. Tri sam već pojeo, tako da se to, eto, mora isto uračunati. Ovdje mi je brašno od kokosa i kad to se budem lepo napravio, stavit ću i zapakovati u ovu božićnu činijicu. Ne znam da li da dodajem, da stavljam u korpu ili da ne stavljam. Imam ove korpice. Ajde, to ću vidjeti. Tako da, sad ću ubrzati ovaj snimak čisto da što pre to uradim. Stavit ću u stvari još jednu, samo sekundu. Stavit ću u jedan tanjirčić. Sad ćemo to brzo. Eto ga. Vrlo lako, vrlo jednostavno, vrlo zdravo u poređenju sa svim ovim slatkišima koji su rafinisani i koji su katastrofa. Ovo je nešto što je stvarno vrh. Nadam se da će se ovo svidjeti mojim kolegicama iz Young Livinga. Šta da radim ljudi, pao je mrak, uključio sam ring light, to je to što se tiče kvaliteta. Vidimo se, ali onako malo loši. Ne znam na pamet, recept za bed bombu, pa ću da gledam ovdje sa laptopa. Ono što nam je potrebno od sastojaka, piše da će nam biti potrebno pola šolje sode bikarbone. To ćemo prvo da uradimo. Ja sam ovdje pripremio čašu, ovo je činija u kojoj ćemo to da pravimo. Ovo je soda bikarbona. Koliko treba? Pola šolje sode bikarbone. Znači, ajde, stavit ćemo da dodimo malo više od pola, ili pola, evo. Pola šolje sode bikarbone. Zatim, piše da nam treba četvrtina kukuruznog skroba ili gustina. Četvrtina. Tako. Već vidim da ću napraviti haos ovdje u dnevnoj sobi. Dobro, treba nam četvrtina šoljice limunske kiseline ili ti limuntusa. E, bit će šta bude. Ovako.
Dobro, to su nam znači suvi sastojci. Treba da se stavi boja, mislim poželjno da se stavi boja. Ja ću staviti crvenu boju, htio sam da nađem onu u gelu, ali na kraju nisam, tako da ću da uzmem ovu crvenu. Nadam se da neću napraviti haos po stanu. Ne znam koliko treba da stavim ove boje, ali stavit ću ovako. Pošto nam je nova godina, neka ide na radost. Moram ovo da pokupim, nervira me jako. Nisam uzeo eterično ulje, čekajte, bit će nam potrebno eterično ulje. Ne znam koje da uzmem. Ajde, neka bude Christmas spirit i neka bude grape. Ha. I neka bude malo cimeta. Da će nam biti potrebni mokri sastojci, što znači da ukoliko dodajete eterična ulja u sve ovo, eterična ulja moraju da se pomešaju sa baznim uljem. Ja koristim ovo V6 bazno ulje koje je stvarno brutalno i piše da treba da se doda 3 kašičice baznog ulja. Ne znam koliko je pametno, ajde ovako polako ću, znači neka bude jedna. Znate šta, ne mogu ja ovo na pumpicu, sad ću ovo da izvrnem ovako. Jedna. Dve. Tri. I u to bazno ulje treba da se doda oko 10 kapi. Ja ću dodati od svakog ulja po 5 kapi, zapravo neću. Cimet ću da stavim jednu kap, to je definitivno. Ovaj, da se ne bi previše osjetilo. Cimet jedna kap. Grape stavit ćemo 6 kapi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I Christmas spirita nemam, tako da ćemo staviti... Već se osjeća dosta cimet. Možda neću ni stavljati 10 kapi. Stavljat ću... Već ima cimeta u Christmas spiritu. Mislim da će biti previše cimeta, ali... Ide nam Božić i Nova godina, tako da ovo ćemo sad sve da izmešamo. Možda će trebati ipak malo još više ulja, ali sad ćemo da vidimo. I kada ovo promešate, potrebno je da u ovu suvu smesu polako dodajete i da polako mešate. Tako da ću ja evo malo možda na kaščicu ovako samo da umešam. Potrebno je da stvorimo vlažnu smesu kako bi mogli da ovu smesu stavimo u kalupe. E da, što se tiče kalupa, imate da poručite preko AliExpressa te kalupe. Ja, naravno, da nisam nikad mi ne stižu ti paketi, tako da sam ja iskoristio ovu kuglicu za ukras. Imate da kupite u Kenguru. Tako da mi ona radi posao. Unutra stavim ovo, pritisnem i dobijem baš ovako ogromnu kuglu. Ne znam sad da će biti za dve ili za jednu. Koliko god bude bilo, bit će super. Jao, koliko ovo miriše, ljudi. Pravio sam bed bombe, ne tako skoro, ali ovaj, sa nekim drugim receptom. Ovo mi je neki novi recept, tako da ga ne znam uvek na pamet. A i već kad snimam da ne napravim neku kardinalnu grešku pa da posle bude komentara, to tako ne treba. Nego jednostavno da napravim nešto što će stvarno valjati. Ljudi, ovo... Ne, znate kako ovo predobro miriše? Napravio sam savršenu konzistenciju, pogledajte kako je ovo. Kao mokri pesak, a i lepo je i boja, baš je onako novogodišnja. E? Kad smo to završili, uzet ćemo ovu kuglu i onda ćemo da uzmemo što više možemo ove smese i stavit ćemo da se ovo osuši. Mislim da će ipak da bude za jednu kuglicu, ali ovo je sasvim, sasvim dovoljno. Možete da stavite i one kalupe ovaj, da bude raznih oblika, ali ja volim ovako da bude baš velika, bogata bed bombica. Ništa, ovo ću sada pokupim sve ovako. Koliko god bude moglo. To ćemo sada ovako da zatvorimo. Višak neka ispadne slobodno. Bitno je da ovo dobro utisnemo i stegnemo da bi mogli da napravimo super lopticu. Ostavit ću, mislim da ću da je ostavim u stvari ovako u ovom kalupu pa ćemo sutra da je otvorimo. Taman će se dovoljno stegnuti. Neće se raspasti, mada ne verujem uopšte da će se raspadne zato što sam baš napravio dobru smesu. To vam je to, to vam je bed bomba ili ti šumeća loptica za kupanje. E sada, pitanje je da li ona radi, to ćemo svakako proveriti sutra, ali pošto mi je ovdje ostalo malo,
Ja ću sad cipati malo vode, pa ćemo da vidimo da li to šušti. Uzet ću kameru da možete i vi da vidite. Samo sekundu. Trenutak istine. E, radi. Znači, treba da dobijete ovakvu reakciju. Znate vi kako, koliko ovo predobro miriše? Znači, bolju kombinaciju nisam mogla da uzmem. Christmas spirit, cimet i grape. Fenomenalna božićna kombinacija. Upravo sam zaboravio da stavim so. Sad gledam u receptu i nisam stavio so. To je dokaz koliko sam premoren. Tako da ću vas ovdje ostaviti, sutra ću snimiti ostatak. Vi ćete to svakako vidjeti u sklopu jednog vloga, ali ja sad snimam podeljene vlogove. Bitno je da je bombica napravljena, jedva čekam da je otvorim, jedva čekam da je isprobam. Znate koliko predobro miriša? Christmas spirit se najviše osjeća, iako sam stavio baš malu količinu Christmas spirita, cimet naravno i grape. Grape se onako najmanje osjeća, ali koliko ja volim cimet i tu pomoranđu, brutalno je. Eto, nadam se da će ispasti super kad je budem izbacio iz kalupa. Idem sada da pospremim ovaj haos ovdje koji me čeka i da se malo podružim sa ljudima na TikToku, pa idem da spavam. Sutra je veliki dan, dan kada otvaramo naš božićni market.